Dobro večer, dobrodošli u 360 stepeni. Šta znači najava opozicije da će intenzivirati proteste bez jasne ideje kako usmeriti građansko nezadovoljstvo? Kakvu poruku ima hapšenje pa ekspresno oslobađanje učesnika demonstracija? Kako je Srbija postala zemlja zabranjenih emisija, otkazivanja zakazanih gostovanja, napada na slobodne medije i kontrolisane javne reči? Koliko je štetno nepostojanje debate i javnog sučeljavanja stavova vlasti i opozicije? Kakvu atmosferu stvaraju najviši državni funkcioneri kada crtaju mete na svima koji se sa njima ne slažu i kada kritikuju medije u Srbiji koji profesionalno rade svoj posao? To su neke od tema o kojima večeras razgovaramo u 360 stepeni. Za 360 stepeni večeras govore sociolog Jovo Bakić i novinar Slobodan Georgijev. Dobroveče i hvala vam što ste ovde večeras. Moram da kažem na početku samo i našim gledalcima da smo zvali u večerašnju emisiju predsednika Upravnog odbora Radio Televizije Srbije Vladimira Vuletića i neke druge članove Upravnog odbora Javnog medijskog servisa Srbije koji su odbili gostovanje u večerašnjoj emisiji. Ja ću zato da počnem večerašnji razgovor od upada dela demonstranata koji su bili predvođeni nekim od lidera Saveza za Srbiju u zgradu RTS-a poslednje subote i čitavu priču koja je posle toga usledila. Kako je ovo vaše, gospodine Georgijev, mišljenje o svemu tome što se desilo upadu na javni servis? Kome je to koristilo, kome nije i zbog čega nije bilo policije? To je jedno od pitanja koje se postavlja. Obično je policijska procena kada se rade i kada su javni skupovi bilo kakvog tipa i kada se radi policijska procena koje su ključne ili kritične tačke koje treba obezbediti. RTS je meta na kojima se demonstranti okupljaju subote u subotu, drže govore ispred i prosto tamo nije bilo nikoga ispred. Da, dve stvari su tu po meni važne. Dakle, pošto su ovih dana već svi o tome dosta govorili, možda odmah na početku da kažem da ne mislim da je dobar način upadati u bilo koju televizijsku kuću. Naravno. Ili novinsku kuću. Dakle, to nije bio po meni dobar potez. Moje stanovište bilo da i ona najava blokade RTS-a nije nikakav specijalan i pametan potez. Nije meni bilo jasno zašto se to radi. Dakle, bez obzira na to da li smo mi nezadovoljni kao građani načinu na koji RTS radi, odnosno ne radi svoj posao. Dakle, nema razloga da se upada naročito kada pogledate ovo da 4 meseca ljudi šetaju iz nedelje u nedelju, dakle, po kiši i snegu u različitim, dakle, okolnostima i ja mislim da jedan retrovizor nije polomljen. Dakle, tu su stotine hiljada ljudi marširale Beogradom i drugim gradovima Srbije. Nisam čuo da je bilo ko bilo šta lomio, da je bilo gde je upadao. I pretpostavljam da je ta činjenica i izazvala to da ovi u policiji, pošto ja pretpostavljam, mada je ovo čudna policija, oni za svake javne te skupove rade neku vrstu procene bezbednostnog rizika. I možda će nam jednom dati, recimo, za to veče taj dokument koji je policija radila, da li su oni imali, kako su oni imali procenu, dakle, da li će se to dogoditi ili ne. I ja pretpostavljam da na osnovu onoga što se dešavalo svih nedelja pre toga je procena bilo da to prosto Se neće desiti. Ljudi će se skupiti, vikat će, zapalit će baklje, izlepit ćete svoje nalepnice, možda će ostati sat, dva i to je to, razići će se kao što smo već imali prilike da vidimo. Međutim, stvar se otrgla u jednom delu tog protesta kontroli, rekao bih. To je sad na ljudima koji su organizatori pravi, vidljivi ili nevidljivi, da nam objasne zbog čega se to u stvari dogodilo, zašto je bilo potrebno da se upada na RTS. Druga važna stvar koja mislim da ovde je važna, to je ono što je ispričao naš kolega Zoran Stanojević, to je da nije bilo nasilja. Dakle, zato što vlast sve ove dane koristi to da preokrene, dakle, stvari. Setit ćemo se, protesti su započeti zato što je bilo rečeno stop nasilju. Znači, to je bila prva parola. Da, stop krvavim košuljama i stop nasilju. Od tog trenutka je vlast išla da objasni u stvari da je stvar kontra, da nije vlast ona koja sprovodi nasilje, nego da opozicija sprovodi nasilje. I sad su ovaj događaj, naravno, uspeli da zaspinuju u tom pravcu, ali vidimo, dakle, čovek koji je stajao tamo ispred tog tako velikog nasilnika kao što je Boško Obradović, znači Zoran Stanojević, kaže da nije bilo nasilja, da je bilo tenzije, naravno i nije prijatno da vam se sad ovde neki ljudi motaju oko studija i tako dalje, ali vi ste videli kako je taj razgovor izgledao, taj nasilnik i fašista, kako ga zove vlast, što je, rekao bih, potpuno neprimereno, je malte ne molio Stanojevića da ga pusti u program, da im daju nešto.
ovaj je rekao, pa ne možemo, to nije način, bolje vam je da napustite, pa su oni tu nešto pregovarali i tako dalje. Ja sam bio ispred RTS-a sa brojnim kolegama i kako da vam kažem, ništa tu nije izgledalo, tu je izgledalo sve nekako budalasto. Onda čak i kada je policija ta prošla, niko se tu specijalno nije uznemirio. Dakle, niko nije mislio da će sad, ili nije čak ni postavilo to osjećanje da će se sad tu desiti, znate, ono, neko prebijenje, neko nasilje. Ja sam u ovih svojih 40 i nešto godina prisustvovao brojnim protestima, dakle, još od tamo, 96. 7. pa na ovamo. I znate šta, kad god se pojavi policija, to onako bude, možda izgleda strašno. Ovo je onako bilo sve nekako na pola. I onda ima definitivno nekih detalja, gospodine Bakiću, koji posle i vlast koristi govoreći o tome, ali definitivno stvari koje su za osudu. To su motorna testera u zgradi javnog servisa koja ne može zaposlenim u javnom servisu sigurno izgledati dobronamerno. Pre toga su bila vešala glavna tema protesta iz nedelje u nedelju. Sada je to motorna testera glavna stvar o kojoj se govori posle upada u RTS. Znate šta, mislim da je Slobodan upotrebio jednu potpuno odgovarajuću reč, a to je budalast. Sve ovo što smo mi imali prilike da vidimo je zapravo vrlo budalast. To je jedna svojevrsna opereta koja je od početka do kraja vrlo problematična. Vi ste i jedan i drugi naveli sada neke problematične detalje. Dakle, gde je policija bila? Dakle, odjedanput nema je. Drugo, kako se probija u radioteleviziju Srbije? I treće, zašto se probija? Pazite, koji je cilj ili nema cilja? Ako nema cilja, onda je to čista budalaština. A koji cilj može biti? Čovjek je ušao i molio i preklinjao da bude pušten. Dakle, upotrebio je oba glagola. Molim i preklinje. Mogu je da moli i preklinje i van zgrade radiotelevizije Srbije. Znate šta? Ulazite na televiziji kada imate ideju da oružano preuzmete vlast. Inače se na televizije ne ulazi. Ako imate ideju da oružano preuzmete vlast, onda ćete zauzeti sve televizije i diktirati program koji će biti. I tu nema razgovora, nego ima naredbe i slušanje. A ako se to ne radi, onda je ovo što je rečeno budalaština u pitanju, gde je jedan čovek ušao unutra, verovatno sa idejom da pokaže da je hrabar, građani vole da vide hrabrog političara, i vi vidite da je zaista jedan deo građana rekao bravo majstore, to je izvanredan potez. Ušao si u RTS, ali šta s tim? Ključno je pitanje šta s tim? Ušao je i šta? Onda su ga izbacili napolje. Da, i onda je usledio poziv na taj miting sutradan, odnosno na miting u nedelju, okupaciju, odnosno opsadu zgrade. To je nastavak operete. Pazite, bio je zahtev da Aleksandar Vučić izađe i da se oni neće skloniti dok on ne izađe. Da, pa to su kontradiktorne stvari. Da bi onda odjedanput rekli, ne, idemo mi pred policijsku stanicu, a onda je i on izašao, pošto su oni otišli pred policijsku stanicu. I sad, ovako, kad gledate potpuno sa strane i trudite se da budete hladan posmatrač, vi imate zapravo jednu vlast i jednu opoziciju koja jedna drugoj savršeno odgovaraju. To je izvrsna igra, tu glumataju i jedni i drugi, tu idu linč, silovanje, nasilje, dakle, to je pesma koja savršeno ide uz delanje i vlasti i ove opozicije, odnosno Saveza za Srbiju, sasvim konkretno. I koja je funkcija? Znate, mi oko motiva možemo da raspravljamo koji su bili motivi upada u zgradu, ali ono što je funkcija, to je da političari zapravo preuzmu protest. Oni su već ranije preuzeli faktički. Tako što su Nikolu Koja odstranili, a Tatjanu Vojtehovsku kao izvrsnu novinarku i jednu ženu koja je do sad vodila fenomenalne emisije na televiziji Pink, rešili su da ona
bude mastermind iza tih protesta. Na taj način su oni zapravo faktički preuzeli protest. A sada su rešili da i formalno preuzmu, jer ranije nisu smeli da se pojavljuju, osim onako malo u koloni, a sada su glavni. I to je funkcija upada u RTS. Inače, taj upad nema nikakvu drugu funkciju, osim što smo rekli da je budalast. Šta očekujete da će se desiti sada u subotu? To bi sada trebalo i svi najavljuju kao neku, da ćemo sada u subotu vidjeti šta se u stvari desilo sa protestima, šta će se dešavati i da li su zaista ovo o čemu priča gospodin Bakić, sada lideri Saveza za Srbiju, konačno su se popeli na kamion, konačno su se obratili građanima posle 100 dana koliko traju građanski protesti, gde ih nije bilo, gde nisu bili govornici. Da, ja sam još negde tamo u ranoj fazi tih protesta pisao jedan tekst, komentar, gde mi se činilo kao imamo muziku, imamo DJ-a, nemamo lead singera. Dakle, i dan danas stojim na tome. Dakle, meni su ovi protesti stvarno bili čudni. Kao, eto, skupili se ljudi, skupio se narod i on je nezadovoljan i sad on se šeta. Po meni, samo da se šetalo je u redu, jer mislim da je to imalo jednu vrlo okrepljujuću svrhu za sve ljude, jer su nekako se osetilo, recimo u gradu, ja putujem i po Srbiji, vidio sam, ljudi su se malo oslobodili. Znači, probudila se neka nada da kao nije to baš sve tako, neće ovi ostati večno. To nasilje, rekao bih, raznih kabadahija koje postoji širom Srbije, ono nije vidljivo u Beogradu na taj način. Vi morate da se pomerite iz Beograda da biste vidjeli u stvari kako se živi u Srbiji, pod kakvim pritiskom žive ljudi koji zaista nemaju nikakav izbor. I vi u Beogradu ćete naći neki izbor. U nekom malom mestu od 50.000 stanovnika u Srbiji neće naći nikakav izbor. Ili slušate lokalnog šerifa, ili propadate. Videli smo priču Marije Lukić, ostalom iz Brusa. Milion je takvih priča širom Srbije. Ovi protesti su probudili nadu da će se možda sa tim raskrstiti. To je jedan nivo. Drugi nivo je nespremnost, ja bih rekao, ovih lidera da naprave taj korak. Dakle, kako da vam kažem, sve vreme se govorilo građanski politički, svaki protest je politički, svaki zahtev na tim protestima je bio politički, svako delovanje u javnom prostoru grupe građana po meni je političko delovanje, razumete, i to je to. Oni nisu nekako mogli da se tu vaspostave, verovatno su čekali neki trenutak i ok, evo sad su, došla je situacija kada su oni mogli da izađu na binu, mi smo dobili tog, da kažem, lead singera tih protesta, znači sad opet mogu da puste Barbaru u pozadini i da oni nešto pričaju, pa ćemo vidjeti šta će biti u narednu subotu i narednih subota, ali ja evo danas je četvrtak, ne vidim nikakve specijalne najave, ja nisam siguran i da će, meni izgleda kao da protesta neće ni biti, da je to sve nekako završeno i da se sad traži neki novi model organizovanja i postupanja. Ali upravo Nenad Čanak onda kada kaže da, pitali su ga novinari u holu Skupštine Srbije da uporedi upad u RTS i u televiziju Novi Sad 2000. godine i sadašnji upad u RTS, kada je rekao da, ali onaj upad se desio posle pobede na izborima. Ovaj upad se desio u sred građanskih protesta koji do sada nisu bili politički, da te dve stvari ne mogu da se uporede. Mislim da je potpuno nebitno šta Nenad Čanak kaže. Šta vi mislite? O bilo čem. Pa evo, ajde da ne budem toliko strog, mislim da on ima neku svoju ulogu u ovom režimu gospodina Vučića i ne znam kako govori. Dakle, ja ponekad ne znam za njega i Čeda Jovanovića da li su analitičari i da li su političari. Tako da ne znam sad iz koje je tad perspektive govorio. Da li je govorio kao analitičar ili kao političar ili kao svedok istorije ili da ne dužimo. Mislim da stvarno, ne da sad tu vama osporavamo to što ste izdvojili, ali stvarno mislim da Nenad Čanak, kako da kažem. E, bio je, to su ga pitali novinari. Pa dobro, on je bio u tom trenutku. One table, one čuvene snimke. Ma tako je, dakle, to je tad bio zločinački režim, ovaj režim je dobar i, kako je rekao, na lokalnom nivou je odličan. Na pokreni onako, na Republici već malo ima problema, ali ako izgura zakon za Vojvodinu i na Republičkom će mu biti dobar, tako da... Teško, pa evo, odbili su predlog u Skupštini Srbije. Pa dobro, eto, ima i on probleme. Da. Usledili su komentari najviših državnih zvaničnika, komentari na izveštavanje N1 televizije, na primjer, o upadu u zgradu RTS-a, na samo izveštavanje RTS-a, specijalni programi na televiziji Pink i praktično crtanje na metu. Izređili su se svi od ministara Aleksandra Antića, Ivice Dačića, sama premijerka koja je komentarisala program. Kako vam izgleda to crtanje mete? Kakvu to atmosferu, evo, gospodine Bakiću, kakvu to atmosferu stvara u društvu kada premijerka izađe i kaže da je nečiji program bio skandalozan?
prvo, program je bio odličan. Dakle, posao novinara je da obaveštava javnost. On nema drugog posla, odnosno prečeg posla, može i da analizira posle, ali najpreči posao jeste obavestiti javnost o onome što se u tom trenutku dešava. U tom trenutku je bio upad u zgradu RTS-a i kamere N1 su bile tamo, kao i kamere, ne znam, televizije Šabac i ko je sve tamo bio. To su ljudi koji su profesionalno radili svoj posao. Dakle, to im je posao. To je vama posao. Da, i uradili su ga. Svakako, ali imamo Ivicu Dačića koji kaže da je N1 pozivao na omasovljenje tog protesta, tog upada, još više ljudi da dođe u RTS. To je rekao u programu televizije. Da kažemo dve stvari. Dakle, jedna stvar je da to što oni rade, dakle, daju te izjave, to je po meni motorna testera. Znači, to je testera koja je ovde upaljena, ovde na N1. To su upalili ti ljudi iz vlade koji govore, ja mislim da su tu Dačić i Antić prvi ono veče, povukao ih je Vučić iz provoda. Ja mislim da je to njima najteže bilo. U subotu uveče ih je naterao da ode, da odu na TV Pink i da sad oni tu nešto smatraju o nekom događaju za koji su i sami znali da ne znači specijalno ništa, ali prosto moralo je da se da neki pleo daje, da se napravi neki ulaz za njegovo obraćanje narednog dana u 12 sati i da se pokaže, dakle, odmah, jer im je ranije bilo zamerano da oni nedovoljno zapravo podržavaju, da svi napadaju predsjednika, da oni u tome ne učestvuju. Sada su morali da ove istupe i da nešto kažu, ali da van te šale, zaista mislim da to ne priliči. Ali kažem, to je priroda ove vlasti. Dakle, vi ste kao televizija njen neprijatelj, puno ima stvari koje se rade da ova televizija zapravo ima i manju gledanost i da se ne vidi, da možda bude ugašena. To vidimo još unazad mesecima. Dakle, tako da je ovo samo jedna, rekao bih, u nizu akcija koje kada im kažete da su neprimerene, oni kažu pa to je samo moje mišljenje. I vi ne možete da me zaustavite da ja izražavam. Evo i vi se borite za slobodu mišljenja. Ne date meni, recimo, da kažem da vi ste zvali na protest i tako dalje. Dakle, ima to svoju težinu kada kaže to predsjednik. Meni je jedno drugo mišljenje tu bilo problematično, koje je dolazilo od ljudi sa RTS-a. Oni su kao ljuti na vas, dakle, na N1. Mislim da vi niste imali dozvolu. Dakle, valjda je trebalo da nazovete nekog, otko zna, možda gospodina Bujoševića ili nekog tamo, da kažete, evo, mi smo ispred, upravo su demonstranti ušli u zgradu RTS-a, da li nam dozvoljavate da realizujemo program, pa možda u tri primerka da se to zavede na arhivi, pa da upravni odbor o tome odluči i onda bi bilo valjda sve u redu. Dakle, to je priča koješta, kolege su radile u vrlo, rekao bih, napetoj, to je isto situacija, njih su posle ovi žandarmi iznosili, dakle, iz RTS-a i ja mislim da nije bilo novinara N1 i TV Šapca, da mi u stvari bi onda tek videli šta znači manipulacija, montirani snimci, isečeni i tako dalje. Ko zna šta bi bilo, možda bismo videli da ovi ljudi koji su ušli stvarno prave frizure motornim testerama, novinarkama RTS-a i tome slično. Dakle, to je jedna opasna, rekao bih, situacija, manipulacija, teška, ali to je ova vlast, to je priroda ove vlasti. Ja ništa više i ništa manje ne očekujem kada su oni u pitanju. Pisali ste na Twitteru posle dešavanja u subotu i u nedelju, gospodin Georgijev napisao da najviše poena posle čitavog vikenda ide gospodinu Vučiću. Slažete li se tim, gospodine Bakiću, posle upada u RTS, tih demonstracija, posle onoga što se dešavalo ispred predsjedništva, partije šaha koju je predsjednik odigrao sa ministrom policije? Pazite, s obzirom da se N1 u dobrom delu zemlje ne vidi, da je TV Šabac jedna ipak lokalna televizija, vi svakako imate, ajde tako da kažem, pola Srbije, ako ne i više, koja zapravo samo zna zvaničnu verziju. I ako zna samo zvaničnu verziju, to znači da oni veruju da su ljudi koji su upali tamo se ponašali nasilnički, da su neki ljudi s motornom testerom verovatno vijali novinare po televiziji. Uzgred, znam čoveka koji je nosio motornu testeru igrom slučaja i on je jedan čovek potpuno bezazlen. Nosio je tu testeru i ovaj drugi balvan sa idejom da nisu imali pojma da će uopšte biti u zgradi televizije i to je njihov ključna greška. Oni nisu smeli da ulaze s tim u zgradu televizije. To se podrazumeva. Ali oni su to nosili da bi se zapravo
sarkastično poneli prema gradnji gondole i seči šuma, seči stabala na Kalemegdanu. To je bila njihova ideja, ne da jure ljude testerom. Prvo, šta će motorna testera, morate uključiti u struju i tako dalje i tako dalje. Dakle, sve je to jedna konstrukcija, ali ako vi ne znate pozadinu, neki čovek koji, kažem, nema priliku da se obavesti u Srbiji šta se dešava, on će poverovati u verziju radiotelevizije Srbije ili televizije Pink i bojati se da tu nema pomoći. Zbog toga se isprovodi kontrola nad sredstvima masovnog opštenja, koja je takva da nije bila tolika ni u vreme Slobodana Miloševića. Ja se tog vremena dobro sećam. Zapravo podsjeća na kraj 80-ih. Ova situacija sada podsjeća na kraj 80-ih kada ste imali izuzetno dobro posećene tribine. A zašto su tribine dobro posećene? Pa zato što postoje ljudi koje ne možete videti na televiziji, a želite da ih čujete. I onda dođete na tribinu gde oni govore. To vam govori o izuzetno lošoj, katastrofalnoj zapravo situaciji u sredstvima masovnog opštenja. Nije slučajno da i Evropska unija to potencira, ali nezavisno od Evropske unije, to je naš problem. Dakle, mi moramo da se izborimo kao građani na pravo da budemo obavešteni, pravovremeno i tačno obavešteni. To je naše osnovno pravo koje nam se ukida. Hvala vam za sada, napravit ćemo kratku pauzu pa nastavljamo razgovor u studiju. Ostanite uz 360 stepeni. Novinar Slobodan Georgijev, sociolog Jovo Bakić, moji večerašnji sagovornici. Pričali smo u ovom prvom delu najviše o ovom upadu RTS i dešavanjima u subotu. Sledila su hapšenja, u nedelju hapšenja demonstranata, 18, tako je policija saopštila i svi su posle pušteni i posle priče da će ih predsednik pomilovati, neke abolirati, neke pomilovati i pušteni su čak i ovi ljudi koji su nosili motorne testerije koje on rekao sam da jedino njih neće pomilovati i njih neće abolirati i oni su pušteni iz pritvora. Kome je ta igra i tih par šahovskih poteza odgovaralo posle hapšenja pa ekspresnog puštenja? Ovo je zaista zapravo za tu neku političku analizu jako dobro. I onda ono što ste malo pre rekli kad sam ja napisao da je Vučić pobedio, zaista mislim da je to tako bilo. Zato što je on, dakle, u nedelju popodne on je bio pobednik. Naročito kad je kolona krenula od iz predsjedništva, a pre toga kozaračko kolo, ne znam, tamo hvatanja predstave neke kao blokiramo i tako dalje, nećemo da ga pustimo, on sedi unutra, neće da ide, a oni neće da ga pusti i tako dalje. I to je bila čista situacija po meni. Zašto? Zato što on u nedelji, u danima koji su prethodili tom protestu, on je imao, rekao bih, dve neke ozbiljne krizne situacije. Dakle, imao je u gradu užasnu kriznu situaciju oko te gondole i te seče. Dakle, to zvuči budalasto kao neka gondola, neka seča, ali to je 15 miliona evra javnog novca, ni u šta. Znači, to je seča neka bez ikakvog plana. Mi smo prvo videli da je gospodin Vesić pokušao to da objasni, pa je nestao, pa je onda prepustio Radojičiću koji tek se ne snalazi oko toga nikako. Pa smo imali akciju, dakle, i ovih čuvara Starog grada i Ne davimo Beograd oko toga. Znači, velika se gungula digla. Toj gunguli na neki način je doprinelo, mada ne u toj meri, na taj način u javnosti, ali ja mislim onaj tekst koji smo mi objavili o zapravo umešanosti oca ministra policije Branka Stefanovića u jedan mutni posao na Banovom brdu, gde smo otkrili zapravo da se desilo još jedan fantomski upad u hotel Šumadiju za koji niko nije znao, niko nikad nije izvestio. Dakle, to su dve priče koje su, kako da kažem, po meni ne sad, zato što je Birn objavio tu priču, ali u nekom bilo kakvom uređenom sistemu, znate šta, to je velika tema za svaku vladu. Da pitaju ministra policije, izvini, prvo, šta to radi tvoj tata, a s druge strane, šta radiš ti? Je li i on umešan u tu stvar dvostruko? I preko nekih svojih posrednika koji su išli da smiruju situaciju i preko toga što nije sproveo istragu o tom fantomskom upadu u hotel Šumadija do kraja. I vi sad imate te dve situacije. I na protestu to veče, kada kažu gondola, znači narod zviždi više nego kada kažu Vučić. Znači, to je ljude mnogo iznerviralo. Znači, te stvari, ja mislim da su građane mnogo iznervirale. I od toga na kraju dana ne bude ništa. Na kraju dana smo mi imali priču o tome da li je Boško fašista ili nije fašista, da li je to nasilje, nije nasilje, i sad sve vreme pričamo
zapravo o tome, on se lepo iz toga izvuko. Ono što ga je vratilo nazad, Vučića, to su te njegove greške, pohapsio je zapravo nedužan svet. Znači, to je opet ta neka potpuno sumanuta, dakle, akcija izvlačenja ljudi onako iz gomile kao u Matrixu, ono kao izvuku vas i uhapse vas, sačekaju vas da vidimo da oni prate te ljudi i tako dalje, što sve možemo pretpostavimo da oni inače rade i time se bave, da optužuju. Znači, večeras je isto predsjednica vlade rekla da je ovaj Boško Obradović fašista, da su ovi nasilnici, da je to nasilan upad, da je to protivzakonito. A ona je predsjednica vlade. Pa kako je moguće da te ljude koje optužuje za to ne pohapse? Zašto oni nisu, ako je to već tako bilo, tamo je bio Stefan Cvetković. Zašto stvarno nisu uhapšeni lideri Saveza za Srbiju? Zašto Boško Obradović nije uhapšen? Pa, oni su praktično tražili da budu uhapšeni. Pa zato što je sve to igra. Zato što je to ta izmišljena igra. I ovu decu što su hapsili, bez veze su ih hapsili. Ja bih rekao da je to neko tako na svoju ruku radio. A onda kada se malo narod probudio, đaci su i kada su krenuli, kada mu ej, filološka gimnazija je otišla ispred 20... Pa ja mislim, da li ima veće sramote? Onda je ovaj izveo, ispred onih devojaka, izveo kordon. Ovaj Nebojša, doktor Nebojša Stevanović, znači izveo je kordon. Pa to je takav blam. E, ja onda mislim da Vučić lepo odmah radi fokus grupu, vidi da to zvuči loše i viče, ajmo, vadi to, puštaj, ovo nije dobro. I mislim da je to ono što se zapravo dogodilo i da to ima to značenje, ne više od toga. Prvo, možda da kažem da predsjednik jedne države, bilo koje, ne sme da zove svoje političke protivnike takvim imenima. Dakle, on kad god u poslednje vreme pominje Boška Obradovića, obavezno kaže fašista. Kad god pominje Đilasa i Jeremića, obično kaže tajkuni ili tajkun Đilas, tajkun Jeremić. I lopovi. Tako, da, i čak je rekao jednom i velike lopuže. Predsednik države s takvim rečnikom je neviđena pojava. Tako može da govori uličar, tako može da govori neki bandit, ali predsednik jedne države tako ne govori. Posebno ne o svojim političkim protivnicima. On može o njima da ima najgore moguće mišljenje, ali ne sme o njima tako da govori. Inače, zašto ih sve ne pohapsi? Evo i nas dvojicu, pa sve u zatvor. Nisu sami pozivali. Boško Obradović je govorio da se neće pozvati na imunitet poslanički. Pazite sad, opozicione vođe su takvi kakvi su. Ja sam na početku emisije rekao nešto o njima i više ne želim o njima da govorim. Ono što želim sada da govorim jeste šta je predsednik države. Jer predsednik države sistematski uništava instituciju predsednika države. Pazite kako to grozno zvuči. Aleksandar Vučić, koji je predsednik države, sistematski uništava instituciju na kojoj se nalazi. To je užasno. Većeg zločina od tog teško ćete moći da nađete. A mi ga gledamo, prisustvujemo tim njegovim već standardnim, svakodnevnim glumatanjima, čudima, vređanjima ljudi. To nije normalno. Mi smo ovde zaboravili šta znači normalno, civilizovano ponašanje. Zaboravili smo i šta znači debata javna i šta znači televizijski duel, na primjer, njega kao predsednika najveće stranke sa bilo kojim liderom iz opozicije. Govorio je on da bi voleo sa njima desetoricom da sedne u studio, ali se ni to nije desilo. Malo je deset. Malo je. On može, ja mislim da bi on mogao sa jedno 30. I to jednom rukom. Ne, pričamo isto o tome 100 godina. Da li sad predsednik države treba da učestvuje u debatama, to je sad posebna tema. Dakle, oni će uvek govoriti, pa čekajte, gde je Tadić, kad je on za 8 godina, koliko puta i tako dalje. U predsedničkoj kampanji sa Tomislavom Nikolićem, to je bilo pred krajem. On ne mora da bude ni u kakvim debatama dok je na mestu predsednika, dok nije, da kažem, u kampanji. Ali on je dvostruka osoba. Znači, on ima dve glave. Jednom glavom je predsednik Srbije, a drugom glavom, recimo, po meni je ta glava veća, to je glava predsednika stranke. I mi smo imali, recimo, ovaj problem da razumemo, na primjer, sad kad je on bio u kampanji, i još uvek je, valjda, samo je prekida s vremena vreme, evo, kao juče kada da gleda utakmicu, dakle, znači, čija je to kampanja?
I vi se sećate, bilo je puno pitanja oko toga. Druže, je li to kampanja predsjednika Srbije ili je to kampanja predsjednika Srpske napredne stranke? Zaboravim, jel oni mislim da... Dakle, to nije, to uvek nije jasno. I sad, bilo bi recimo dobro, pošto on obnaša, što bi rekli u Hrvatskoj, dve funkcije, da on recimo da kaže, na primjer, ja mislim da bi on kao predsjednik SNS-a trebalo da učestvuje u debatama. Ali da se tad kaže da on nastupa kao predsjednik Srpske napredne stranke. Napredne stranke, ima drugih stranaka, većih, manjih, ovakvih, onakvih, kako god. I s njim je Đilas izlazio na duele kad je bio u vlasti pa nije kukao. I na Pinku je bio, i to je bilo spektakularno. Ljudi su gledali ove priče, isto je donosio isto gomilonih papira, pretio je da će da ga hapsi čim on dođe na vlast i tako dalje, ali bio je neki razgovor. Sad mi vidimo zapravo da toga nema, ali ja mislim da je ovde veća odgovornost kada već pominjemo RTS. I sada pričamo o tome. Ljudi su ovde pominjali neki, možda i pokušaju da kažu pa nije to strašno, strašno je to što se desilo. Ali, ljudi, počnite da radite svoj posao. Između ostalog, vaš posao je da tu debatu u javnosti oko važnih stvari forsirate. Kada mediji nisu u stanju da diktiraju debatu, da nametnu teme, onda te teme nameću političari. Kada ih nameću političari, mi živimo u ovom hororu u kome danas živimo. Političari rade uvek istu stvar. Političari su uvek u kampanji. Političari vole da lažu. Političari vole da manipulišu. I zato su potrebni mediji. Zato je potrebno da mediji budu jaki. Da oni diktiraju debatu. Da oni postavljaju pitanja. A ne da čekamo šta je tema, ajde da pitamo mi političare šta oni misle da je važno, pa ćemo mi oko toga da ih skupimo i da vidimo da će oni oko toga da razgovaraju. Znači, nama su ovde potrebni pravi mediji, jaki mediji. I to zna Vučić i zato ne da se to desi. A ljudi koji rade na RTS-u su dovoljno zastrašeni i taj sistem je ceo tako truo, dakle truo od kad je napravljen, da oni nisu u stanju da se za to izbore. A ja sam siguran da oni imaju profesionalni kapaciteta, da li imaju ljudskih, to vidimo, da je malo problematično, ali profesionalni kapaciteta imaju apsolutno da prave pravi informativni program i da diktiraju debatu. Dakle, diktiraju debatu oni, a ne političari. Znači, to je vrlo važno da se sete naši drugovi i drugarice koji rade na RTS-u. O privatnim televizijama ne želi da govori. Sada pre neki dan i sam Aleksandar Vučić da je spreman da otvori temu RTS-a. Baš te reči je upotrebio. I puštali smo mi ovde na jedan snimke Nebojše Stefanovića, i on je bio pored njega i još neki od sadašnjih narodnih poslanika i funkcionera Srpske napredne stranke. Nebojše Stefanovića megafonom ispred RTS-a koji je upravo govorio stvari koje sada govore lideri Saveza za Srbiju. Evo sad će da nas prebrojavaju. Pa evo sad ste rekli, on će da pokrene temu. Da. On treba da pokrene temu u svojoj oblasti. Znači, dodele odlikovanja, proglašenja zakona, da vidi da li u državi ljudi žive koje je nezadovoljno. To je njegova oblašenja. A zašto nam se onda dešavaju ti ciklusi stalno? I stalno se govori o tome da nam trebaju slobodni mediji i onda se dođe do promene vlasti pa se desi isto. Govori se i o lustraciji u medijima pa se ni to ne desi. Znači, ljudi u medijima nisu dobri. Nisu dovoljno hrabri i ne znaju svoj posao. I političari vole da disciplinuju. Vi ste imali i u prethodnoj vlasti ljude koji su na jedan suptilniji način, perfidniji, suptilniji način disciplinovali medije. Dragan Đilas je u tome učestvovao i u tome je i razlog zbog čega mnogi građani nemaju poverenja u njega. Jer kažu, ako si nekad, pa opet ćeš. A s druge strane, radio je to tako što je vodio onu kompaniju koja je imala posao oko ugovaranja minutaže, odnosno oglašavanja na televizijama i tako dalje. S druge strane, ovaj radi brutalno. Aleksandar Vučić će prozvati novinara javno na televiziji zato što mu ne odgovara. Pa on je RTS stalno prozivao. On nije zadovoljan tim informativnim programom, iako je informativni program, ja ne znam šta još da rade, jedino da skandiraju njegovo ime. Još jedino to nisu radili. Da, ali i stalno ponavlja da nije ni jednog urednika zaposlio, iako mu to opet nije u okviru njegovih ustavnih ovlašćenja, da nije zaposlio ni jednog urednika, ni jednog novinara, iako time ne bi trebalo ni da se bavi. Naravno, on ne bi smeo time da se... On ne bi smeo time da se bavi, a vidite, on kaže, dakle, ja nisam prema tome mogu, ali evo, trenutno neću, a neću zbog toga što su mi ovi dovoljno poslušni.
Inače, ali kaže da mu to zameraju u stranci. Pa pazite sad to. Da, ali naravno, to su sad sva ta glumatanja o kojima stalno govorimo. Dakle, njemu neko zamera u stranci. Ne, veliki su pritisci. Svi koji znaju nešto o Srpskoj naprednoj stranci, znaju da 400 članova glavnog odbora stranke sluša kako on čovek psuje svog kuma pred tih 400 ljudi. I sada neko njemu sme nešto da kaže. Znate, pa nismo mi mala deca, niti je Srbija toliko velika da se stvari ne znaju. Ovde se sve stvari znaju. I u tom smislu to su sve njegove ludosti koje mi moramo da podnosimo. A naš je problem što to podnosimo. Inače, da smo normalni građani, mi bismo se podigli i rekli dosta čoveče, nemoj više. Sada, građani su se podigli i šetaju nedeljama i povela se sada ta priča posle ovih dešavanja za vikend. Šta će i ko će da preuzme? Da li je Boško Obradović sada, posle ove akcije oko zgrade predsjedništva, postao lider protesta Saveza za Srbiju? Da li je on taj koji se istakao i koji će preuzeti glavnu ulogu ili nije? I kako će ostatak, taj građanski deo tog Saveza za Srbiju, to prihvatiti? I onda se stalno dele ono pevanje, Boško Obradović koji peva pesme o Ratku Mladiću i tako dalje. I kako će sada to izgledati? Da li će on koji peva pesme o Ratku Mladiću izaći na crtu Aleksandru Vučiću, na primjer? Pa ne znam. Ja vidim da i on isto sad u ovim danima posle, dakle, posle vikenda malo skrajnut, da su malo drugi neki ljudi istupili i ne mislim da je ono što zagovara njegov pokret najbolja opcija za Srbiju. Dakle, ima vrlo problematične stvari u tom njihovom programu. Ja mislim da je to jedna potpuno zastarela ideologija, ne 20. nego 19. veka. Oni se čak i hvale da bi mi trebalo da se vratimo na neke naše korene, na neki 19. vek. A ja pitam zašto da stanemo na 19. veku, zašto ne odemo u period kada su se Sloveni doselili? Ne treba ih ohrabrivati. Pa, ali ja mislim da ipak, ako idemo na korene, da se vratimo, mislim, šalimo se naravno. Dakle, vidjet ćemo šta će se desiti s tim protestom. Ja bih volio da mi dobijemo normalne lidere na toj strani. Da li će to biti ljudi iz Saveza za promene? Da li će to biti ljudi iz ovog organizacijalnog dela onoga što zovemo kao građanski protesti, kako god. Dakle, ali bi bilo dobro da postoji neka vrsta vođstva, transparentnog vođstva, da bi se čak i odagnale sve te priče i rekao bih, vlasništvo nad bilo čim. Znate, dakle, tu ne mora. Oni, u principu, su napravili grešku na prvom koraku. Znači, kada je bilo, sećate se, ja mislim da na prvom događaju trebalo da govore Duško Vujošević i Mirjana Karanović, i tad je uvedena cenzura. Tako da ima tu mnogo problema. Ima tu mnogo problema ako smo mi toliko slobodni, kao mi, kao ti neki sa druge strane, pa onda pustite, neka svako govori. Neka svako govori. Ako je to ta tribina, ako mi nemamo to Zorana, Vesnu i Vuka na bini, znači ako nemamo njih troje, takvih, ako oni, ova trojica kojih vidimo ovde, ako oni nisu to troje. Onda pustite sve ljude koji god hoće. Napravite vi tribinu. Pokažite vi kako izgleda dijalog u Srbiji. Pokažite vi kako ste spremni da razumete neke različite glasove. Dakle, po meni to je neki put. Ali ne znam sad šta će... I oni zameraju sada kada se pojavi bilo koja kritika opozicije, organizacije protesta, kako to sad razvodnjava priču protesta, kako te proteste ne treba kritikovati, kako ne treba o njima govoriti u lošem i negativnom kontekstu, zato što to slabi njihovu snagu. Pazite, ja učestvujem na tim protestima i ako sam vam na početku emisije rekao šta me je pogodilo, zašto? Pa zato što neke ljude cenim, a neke ne cenim. Ti koje cenim su skrajnuti, ovi koje ne cenim su došli do nekog izražaja. Za mene je to vrlo rđav tok situacije, što mi je opet uopšte ne smeta da učestvujem u protestima, da budem protiv ove vlasti, jer po meni to je moja građanska dužnost. Svaki građanin je ovde duboko ponižen i uvređen.
svakom konferencijom za štampu koju održi predsednik Republike, mi smo poniženi i uvređeni. I to je nešto gde nema oprosta. Dakle, vi se morate buniti protiv toga. Zašto? Pa zato što ste građani. Hvala vam za sada. Pravimo još jednu kratku pauzu pa nastavljamo razgovor. Ostanite u N1. Jovo Bakić i Slobodan Georgijev, moji večerašnji sagovornici. Rekli ste sad, gospodine Bakić, u ovom prethodnom delu da vam je građanska dužnost vaša da učestvujete na tim protestima. Danas se pojavio to saopštenje organizatora protesta 1 od 5 miliona i upućen poziv svim studentima da se pridruže i uključe protestima. Ali imate utisak, pojavila se ta akademska podrška profesora fakulteta, odnosno univerziteta širom Srbije, da je nedostajalo od samog početka u protestima više studenata. Gde su studenti? Evo sada su izašli, pričali smo o tome i đaci filološke gimnazije, da bi tražili oslobađanje svog druga, ali da studenata nema na tim protestima. Pa studenti su gledali kako su se završili protesti njihovih roditelja i kako je to izgledalo 90-ih. Videli su da rezultati nisu slavni. A onda su takođe videli kakav je politički sistem i kakav je društveno-ekonomski sistem. Da zapravo vi ako hoćete brzo da dođete do nekih značajnih novaca, treba da uđete u neku političku stranku. I onda ćete napredovati i tako se možete brzo i obogatiti. To je najlakši način da se obogatite u ovoj zemlji. Ili da završite fakultet. Ili tako, završite fakultet. Pazite, nije zgoreg neke stvari ponoviti. Dakle, Nebojša Stefanović je čovjek koji je prvo pokušavao da završi medicinu, pa nije uspeo da da godinu dana. Pa je onda pokušavao pravni fakultet, pa nije uspeo da da godinu dana. A onda je ekspresno završio i osnovne studije, a kao predsednik parlamenta je za godinu dana napisao doktorat. To je bio najkreativniji deo njegovog života. Dakle, to je toliko smešno, ali je istovremeno tragično, jer je to čovek koji je trenutno ministar unutrašnjih poslova. U bilo kojoj zemlji koja pretenduje da bude normalna, to ne može. Kada je Teodor zu Gutenberg, ministar odbrane u jednom od kabineta Angele Merkel, inače u to vreme predviđen da bude njen naslednik. Dakle, otkrili su mu da je plagirao deo doktorata. Ćao, đaci, gotovo. Njegova politička karijera je tog trenutka bila završena. Angela Merkel je pokušala da ga brani, ali je univerzitet stao čvrsto i rekao plagijat je dokazan. Ovde univerzitet ili univerziteti, računajući i onaj iz kojeg ja dolazim, ne mogu godinama da utvrde da li su neke rečenice prepisane ili nisu prepisane. Pa slušajte, dovoljno je da budete pismeni, a kamoli ako ste profesor univerziteta, pa da vidite da li neke rečenice odgovaraju drugim rečenicama, a da nije izvor naveden. To je 2 + 2 = 4. Zato je potrebno nekoliko sati predanog rada. A ovde godine prolaze. I to vam govori u kakvom smo mi problemu kao društvo. Ovde izgubile su se sve vrednosti, nema ih. I onda studenti kažu, a što bismo se mi bunili? Što bismo se mi bunili kad je jasno da ne možemo ništa promeniti? Oni vide da dosadašnje pobune studenata, građana, nisu urađale plodom. Nisu krivi oni, kriva je naša generacija. Mi smo morali da im stavimo do znanja kako to ide, pa kako smo uspešni kad se nečega poduhvatimo. A ne, mi smo im pokazali kako promašujemo. I oni kažu, pa što bismo to radili, nego ajde da iskoristimo to pameti što ima na univerzitetu, da nešto naučimo i idemo preko granice. To je naša tragedija. To je naša tragedija. Ako mi ne shvatimo da mora znanje da se ceni, da istinsko obrazovanje mora da se ceni, mi nećemo moći napred.
A studenti vide da se u ovom društvu istinsko znanje, istinsko obrazovanje ne cene. Ne, nego izvoli, kupi diplomu, bit ćeš ministar. Vi imate danas dva ministra, jedan je doktorirao, kako je doktorirao, sad smo pričali, drugi je uhvaćen u plagijatu jednog doktoranta svojevremeno iz Etiopije. On je njega, dakle, Siniša Mali je njega plagirao u svom naučnom radu. I sad vidite, nemački naučni časopis to povlači, kaže tekst je plagiran, a Univerzitet u Beogradu nema tri čiste da formira komisiju i da utvrdi ono što je već utvrđeno. Znate, to su nedozvoljive stvari. I džabe što je Univerzitet u Beogradu po naučnoj produkciji relativno dobar. Mi smo na Šangajskoj listi, to nešto ipak govori. Džabe to ako vi nemate jasne etičke kriterije kako se postaje doktor nauka i kako se gubi dostojanstvo akademsko. Jer nema, vi teškom mukom stičete zvanje doktora. Višegodišnji rad je potreban za to. A neko za godinu dana pa sklepo nešto bez veze, odnosno sklepali mu, i eto njega doktora. Znate, to ne ide. Mi smo uspešno privodimo ovaj razgovor kraju, ali nije se desio razgovor i vaše gostovanje na prvoj televiziji, gospodine Georgijev. To je nešto što sam hteo. Mislim da ovo važnije možda. Jeste važnije, ali evo, zato je gospodin Bakić objasnio, ali moram da vas pitam, nemamo mnogo vremena. Znači, otkazano vam je gostovanje na Twitteru nakon što ste vi napisali da su vesti televizije prava sramota za profesiju. Oni su vam isto tako putem Twittera otkazali gostovanje, ali onda su ljudi pitali pa što idete kod njih ako su sramota za profesiju? Pa idem. Naravno da idem, jer mi smo mali, dakle ja radim u jednoj maloj medijskoj organizaciji koja je na margini medijskog prostora, dakle i mislim da ja prostor koji mogu da dobijem kod vas ili na takvoj televiziji moram na neki način da iskoristim. To je pod jedan, pod dva, ja zaista verujem u dijalog i ja nikada ne postavljam nikakve uslove, idem svuda zapravo gde me pozovu, jer mislim da je to, ako se zalažeš za nešto, onda to i radiš, dakle, to je razlog. A da su njihove vesti krš, jesu, da ne zadovoljavaju nikakve standarde, ne zadovoljavaju. I to znaju ljudi sa prve, ali je dobro što se to tako desilo. Simpatično je meni bilo što su oni mene otkačili na Twitteru. Dakle, ima ono, Donald Trump je ne znam kog svog državnog sekretara otkačio na Twitteru, a prva televizija mene. Tako da, to je onako u skladu sa duhom vremena, ali s druge strane se tu jedan zec isterao na čistinu, da tako kažem, a to se zapravo videlo sad u stvari da ta televizija, da tamo ti ljudi koji sebe zovu urednicima ili ne znam čime, oni to ništa ne uređuju. Dakle, da to nema veze s mozgom, tamo sedi ili ta direktorka, ili vlasnik, ili ko već, da ne kažem ko već, koji im govori to može, to ne može, to radite tako, to radite ovako i tako dalje. Tako da to je, to ne mislim da je to mnogo važno za građane Srbije i da su oni mnogo izgubili mojim pojavljivanjem na prvoj televiziji, ali mislim da ovo što ste malo pre rekli, samo ako mi date još par minuta, recimo 10-15. Ne, ovo je to. Oko univerziteta, dakle, mislim da je, da svi razumeju da bez, da ako univerzitet radi normalno, da od protesta neće biti ništa. Dakle, ja sam u to apsolutno uveren. Dakle, nikad ništa se ovde nije desilo bez univerziteta. Univerzitet je srce Srbije, ovaj ovde beogradski, to je 100.000 ljudi, cela Srbija, ako on stane, cela Srbija će znati da smo u nekim velikim problemima. A da li će se to desiti, nisam siguran, baš zbog ovog duha vremena i osjećanja utilitarizma, mada bi ti ljudi isto na univerzitetu trebalo da znaju da nije samo završiti fakultet, nego je sad posao kad si mlad, da nešto probaš da uradiš za svoju zemlju. Bilo da se pobuniš, bilo da odeš kod Vulina, da se prijaviš, da služiš vojsku. Hvala vam što ste večeras govorili za 360 stepeni. Hvala i vama što ste nas gledali. Vidjet ćemo se ponovo za 7 dana. Ostanite uz program N1.